Celo jutro ga pratim, vide u grada mi kupi nešto, on neće i gotovo, neće. Celo jutro leži tu i igra se sa zdete, kao da je balavac. Neće da mi sluša i gotovo. Ono ne djeve čovjek. Da što ti ne ideš pogleda od noću, nego jače. Pa ja si ide u Crnobarca, ti li mi ide u Crnobarca? Nema 50 metra, ali ti vraćaš mi u grad 3 km. Ma nemoj, 3 km, ti sa biciklo, a ja idem peški. Kako pa da ne? Biciklo da idem u ovoj studenu. Da li jedan? Ma zašto, bre, zašto je studenu bre lepota da nas... Pa ruke mi premrzu, ti kako misliš? A mene ruke ne su premrzu, što donesu tu da zedenje. Kako će mi prvo sobu i dobro i dobro crno bar? Ne, pusti me da je demljam. Ajde, jedi. Ja sam tebe slušam. Ne može da se ne deši. Ajde. Pa ne, nije ladno ovdje. Bojeve ovo, ne? Boje. Graša. Mogu da zdrobim ovo. Bojeve vas primala, gdje li stavice? Pa kuće spremi, ja sam ga kupila, ja sam ga spremila. Ti se posvađala će nas ruke. Mi tu meni da spremi, gdje? Zašto brenu me da spremim, lepota Božja? Bebe, nek proba deda, ako kaže da je dobro. Pa neka proba deda, a deda nikad neće da kaže da je dobro. Ja sam... Kažu za Stefanu dobro. Ja sam... Na lejle, na lejle, na lejle. Ja sam dedu navikla da njemu ne valja. Pa proba da viš niko, niti je kude zagorelo, niti je slano, niti je... Pa kude je bre zagorelo, kvoje je zagorelo bre, šta mi je sebe? Ajde srećko. Je lepo? Mhm. E, tako. Stavne, samo izmišljaš. Ne, mu se ne sviđaš. Izvišaš. To sad baš lako. Baš za ništa. Ja vidim ništa. Da si normalno, bre, ti kako ne valja, bre. Ko si tu ralo ovdje ovo? Niti je kolo. Ne, slano, sol neći ni tu ralo. Zabravila si. Tu rala sam muda od labuda. Dobro li mi znešao? Če gi se neši ti? Stavim, nisam pojma nema da ste imaš. Ma kako pre nemam pojma da ste normalni, bre? Slušajte da vi kažem. Ne, nemaš ni ukus, ni miris, gotovo. I kako si ma nemoj, nemam miris, ukus. A mogu li ja, reko, od sutra da ne spremam ništa više? Pa da vidim dok će vi da jedete i da pusmete ništa. Ajde, boj kuava, nemoj se deli. Stefan, ne bre, nemoj da se bezobrazni. Čekaj, za nju dobro, za vas nije dobro. Ma bejem ti pojma, ja znam što se vataš više da spremaš, pa nemoj da spremaš. Dobro, od sutra. Za njihovicu nemoj da spremaš. Od sutra, ali... Ja ovo neću da... Uvijek se svoj od 9 protiv babu, crno dure, i dio. Ja ovo neću da je. Za tebe li je dobro to? Dobro je. Kako je dobro, gle, koje? Gle, ako ne možda dete, ja. Dizete se, nemoj ni da je dete, ja. Gotovo, ja idite. Ja idem bolje u, u grad se idem i ću kupim jednu pljeskavicu. Uuu, pljeskavica! Od 300 grama. Pljeskavica po guzica. Kakva od guzicu, pljeskavica od guzica. Ne da otvaraš. Kako će ti tu? Predijelo. Koje hoće? Ovoj, i ću si ručan ko čovek. Ma ne moram. I ovo mi više spremati. A ovdje kako ti ručaš, ovdje ti ručaš ko star čovjek. Ej, buć kuriši, bre. Ovo je stvarno. Ja ću vam došli, ti nam vozim da ti budu desiti. Idite, kupite pljeskavicu od guzicu pa si jedite. Ajde, bre, da te uve sramota. Neka me zastavljale, šta ste bez obraz? Kako mi nije sramota, u bojnicu, gledi ti. Baba i deda, u bre. Pa me mu. Unuki deda, pod gospodili se, te idu da kupe. Njima se prijela bljeskavicu, oni su se dogovorili. Ako im se prijela, nek idu pa nek idu, a nemaj da mi ne odeme na uku.